Edenka. U doba zamrzivača, sada i drugih sprava za čuvanje svežeg voća i povrća, dosta je teško govoriti o evenki. Niko. Jako malo ljudi zna šta su evenke. E, pa kad zamislite sada da nema zamrzivača, da nema onih komora sa ugljen dioksidom i ne znam kakvim gasovima koji čuvaju voće i povrće, tako da vi u aprilu i u januaru i u februaru možete da jedete svež grožđe ili svež paradajz. Šta biste jeli osim ako neko, najčešće, najstariji, znači dede i babe, nisu na tavanu sačuvali evenke? Evenke su u stvari najlepši grozdovi birani tamo u septembru, oktobru, kad je berba u vinogradu, i to od najlepše grožde, od onog afusalije, od Hamburga, od svih onih drugih đenđeša, najzdraviji, dakle, grozdovi sa najlepšim zrnadima i pucadima na njima, a obešeni ti grozdovi na specijalne nosače, a ovi opet napravljeni od vrhova kukuruzovine. Sve, što bi rekli, prirodno, a žuto i suvo i obešena tava na promaju između dve bađe, da vetar to lepo čuva i od muva i od drugih insekata, a i da se sve to lepo osuši i ostane tako slatko i fino do zime. Pa onda, ako se nešto slavi veliko, da se skine koja evenka pa zasladi celo društvo, ili, ne daj Bože, ako se neko razboli, neko dete ne može da se oporavi od šarlaha, od difterije, onda mu se da malo tog grožđa koje ga povrati i bolest ode ko rukom odneto. A znate zašto? Zato što su evenke jedne čiste konzerve sunca, sunčani zraka, to grožđe je celu sezonu skupilo sunce u sebe, a onda su ga evenke sačuvale na tavanu ili na nekom drugom suvom i tamnom mestu za one momente kada je to neophodno. Sada se evenke retko mogu sresti, ali možda će neko setiti pa ih napraviti na onim ramovima i krstovima od kukuruzovine. Pošto su evenke krhke i lake, onda se za neke ljude, naročito mlađe žene koje su jako vitke pa još slabe, kažu, jao, pogledaj kako je, svaki vetar može da je sruši, izgleda kao evenka.